brata da sam, počela sam bukvalno od besa da plače. Ja sam... Jesi se povredila, nisi? Nisam, hvala Bogu, živa, da, zdrava. Da. Tako da to je ubedljivo po meni, najveći mlan. A inače sam, moram da kažem ovako. Imala da, još? I bilo je padova i svega, ali po prirode sam malo smotana, to me prijatelji vole da me zezu. Znam često tako da inače, padnem i zafnem. Inače, slađa, kad sam najavljivo, mi su i sad je pala. Da, kad sam ulazila, zapila sam, da. Ovo, malo sam smotane prirode, volim tako da zapinjem, da padam, ali dobro, šta sve da se radi. Inače, sam, volim da se šalim na svoj račun, znači nisam ono, da kažem, uvredljiva. Ajde, volim, baš volim mnogo da se šalim na svoj račun. I ovaj, i kad mi se tako nešto desi, obično se sama sebi prvo smejem. Ono. Znači, ako padnem ili se okliznem zimi, ono, na led, prva se sama sebi smejem. Ali sada taj put mi je baš bilo onako, baš me je bilo sramota, onako, znaš, ono. Da, da, ipak je puno ljudi. Znači, pogotovo silaziš, ja, evo je takmičarka, slađa, ono, ja sva bitna i sa sve haljinom i frizurom. Poletela dole. Strašno. Kako si posle toga otpevala pesmu, je li bilo sve u redu? S obzirom na to da si rekla da ti je ceo dan bio tako loš. Pa nisam ni pesmu dobro. Mislim, ja nisam bila zadovoljna. To je bio onaj krug kada sam pevala Crne kose, nisam bila zadovoljna. Dobro, mi tamo uvek kažemo zadovoljni smo, naravno, ali nisam bila zadovoljna. Taj krug mi je bio baksuzni i iskreno mislila sam da ću taj krug da ispadnem. Ali nisam taj krug, nego jedan posle. Tako da, eto. Dobro. Sladak blam. Sladak blam. Za slušanje, naravno. Boga mi. Nekada ti se dogodi. Možemo na sledeće. Ajmo. A sad je tu kao mešano, već sam snimila koje ću kuglice. Šalim se. 18. Umete li da recitujete stihove? Ja, pa ne znam da recitujem, iskreno vam da pevam. Da recitujem, mada kad sam bila u osnovnoj školi, jednom sam čak išla na takmičenje iz recitovanja. To je bilo samo iz prostog razloga što moja drugarica koja je jako dobro recitovala i svuda je pobeđivala. Ona nije mogla, pa sam onda ja kao... Jeli, kao pošto znam dobro da pevam i onda... Šta si recitovala? Ma ne. Možda se setiš. Ja, pesma se zvala Mamine tašne i tatini džepovi. Sećaš se teksta? A, ne, ne sećam se teksta. Kako znam ne? Da je Mamine tašne i tatini džepovi. A ne mogu da se setim. Uvek su prazni. Tako to ide kod nas u Srbiji. Pa, nažalost. Tako ali bit će bolje, verujem. Biće. Ti si optimista? Uvek. Dobro, da se vratim na recitaciju, nećeš mi povesti s ovog pitanja. Seti se neke... Sigurno znaš neku recitaciju. Ne, iskreno ne znam, znači stvarno tu... A neku pesmu možda koju možeš da odrecituješ? Joj, to je jako teško. Pa je Dragana Tripić nam je novinarka iz Kurira zadala taj zadatak. Znaš ti kako je to teško, jako se zbuniš. Pogotovo, znaš, ono, to je pesma koju ti, ne znam, pevaš više puta i trebaš da odrecituješ. To je jako teško, jako smešno i svi smo pogrešili. Da čujem kako je teško. E, čekaj sad neku pesmu. Ne mogu ti biti ljubav, već kraj sebe imaš jednu. Zar to nije ona prava? I sad je to ne. Ne, ali ne, stvarno, baš je onako teško, ono. Sad ne znam da li drugim ljudima, možda nama pevačima samo to. Dobro, ajde, poštedit ću te ovoga, ali moraš da mi otpevaš pesmu koju si po meni fenomenalno otpevala kada sam te gledao, a to je pesma, mislim da je Miraš Korić, Kako si pao u očima mojim. Tako si pao, da. E, tako si pao, e. Baš tu pesmu. Baš tu pesmu, da. Ajde. Mislim, ne celu, jedan deo koji je tebi onako najmiljeniji. Ne traži tu klinku u meni, koja te volela, po svaku cenu ni slutio nisi, kada te prerasla u svemu. Bravo, slađa, svaka čast. A ne, stvarno, inače, ta pesma mi onako, mislim, s razlogom je ta pesma pevana. Prva. A s razlogom? Da. Ta pesma je s razlogom prva pevana. Kako ide refren? Tako si pao u očima mojim, da ti se vratim i otro bi pio. I tako dalje. I tako bliže. E, slađa. Šta sa ti plakao? Kada si Srđane posljednji put plakao, kad je slađa zapravo. Dobro, živjeli? Pa možemo sljedeće pitanje? Može. Žemo. Da možete da budete neka istorijska ličnost, bili biste šta?
Baš dobro pitanje. Čekaj samo malo da razmislim. Istorijska ličnost. Bila bi Julija. Julija? Legenda kaže da će svaka muška osoba koja Juli dotakne grudi imati sreće u ljubavi. Voljela bi da sam, da mogu da biram, bila bi neka muška jaka ličnost, neki Napoleon ili tako nešto, nešto onako, baš bitna ona. Bitan baja. Ali bi voljela, da, znači muškog roda, da. Mislim, nije moja želja da budem muškarac, daleko od toga. Kaj ćeš na operaciju? Strašno. Ne mogu da se naviknem, te gledam u emisiji, čoveče, sad si mi nešto kao ozbiljan. Ljudi, znate vi kakav je on inače? Nema ti pojma. 28. Kako biste opisali Železnicu Srbije i njene vozove? Katastrofa. Dobro, sledeće pitanje. Putuješ vozom? Da. Čak i za Beograd kad sam išla, kad je bilo i takmičenje, najčešće sam... Vozom išla, šta ja znam. Pa dobro, ja inače više volim vožnju vozom nego autobusom. Nekako mi je komotnije, šta ja znam. Ali naša železnica, ono... Apelujem na železnicu Srbije, molim vas, poradite na tome. Nadujete gume. Promenite onog što okreće. Znači, loše, je li tako? Loše. Šta je loše? Pa, loše i pruga i vozovi su, stvarno... Katastrofa, jako, ne znam, iskreno, moje iskreno mišljenje i prljavo je dosta. I stvarno, ono, bukvalno kad ulaziš u voz, treba da gledaš gde se hvataš, tako da... Da. Znaš ono kako ima ona mala, obično... A ona kao mala kantica, ona metalna, da, to u svim vozima isto. Da. I to čak uvek ono maramicom, ono, beži vre. Jasno. A da ne pričamo koliko putuje? Da, 20 na sat moj prosek. Da. Isto kao i kada je, to jest ne, kada je prvi put železnica krenula u Srbiji, ne mogu sada setim koje je to godine, znao sam taj podatak, zaboravio sam ga sada. A sad kao znao si. Znao sam stvarno, pročitao sam pre emisije, ali već sam zaboravio. Uglavnom tada je išao brže voz nego sada. Da, tako kažu. Ja, meni se jednom desilo, baš smo Nebojša, naš turista Žile i ja smo, išli smo baš za Beograd da rešavamo vize. I upali smo u međunarodni. Tad smo imali sreće, stvarno u fulu bio, znači super. I on je baš brzo onako išao, to smo se znali, kao Bože, kako vozi da ovako brzo, znaš. Šta je sad? Kao da se nije nešto pokvarilo. Dobro, možemo sledeće pitanje. Čoveče, ja ću da ti ispunim ovu policu uskoro, aha. Aha, da. Hajde, onda ćemo još tri da ispunimo sve. Broj 41. Kada biste mogli da se vratite u prošlost, koje bi to doba bilo i zašto? Ja ne znam koje je to, kada su se nosile one velike haljine, one, to bi volila da sam neka princeza bila nešto. Da. To mi je jako lepo. I uvek gledam filmove koji imaju temu, taj vek, ne znam zaista koji je to vek, uvek onako baš sa oduševljenjem gledam, pošto volim te haljine, to mi je tako, eto. Oni dvorovi, je li tako, da, haljine? Da. A ti? A ja? Da. Kad ti dođem u goste, onda ću ti reći. Kad napraviš neku emisiju sličnu. Dobro. Ja bih volao da budem tako neka dama. Šalim se. Ajde da ispunimo celo ovu kutiju lopticama, tako da imaš još fore na dva pitanja da odgovoriš. Ja, sad dobro moram da pazim. A što gledaš? Hoću li više? Hipnotisala si mi. 75. Da li ste se nekada osjećali usamljeno? Dobro pitanje. Iskrena da budem, uvek se osjećam usamljeno ako nemam, recimo, osobu pored sebe. Voljen. Znači, kada nemam dečka, onda mi je to nekako, kažem, emotivna sam jako i nekako volim ljubav. To sve žene uglavnom kažu, moja sestra isto tako. Ako ne ima dečku, to je katastrofa. To je onaj tvoj smak sveta. Počeo je smak sveta, gotovo. Da. Ne, nego jednostavno smatram da je, ja smatram da je ljubav pokretač svega u životu. Znaš, bez ljubavi nema, pogotovo meni se vidi kad sam zaljubljena.